Pored izgradnje vodovodne mreže, što je prioritet u mesnoj zajednici Stepojevac, tokom decembra biće realizovan program modernizacije i sanacije saobraćajnica prema prioritetu i zahtevima meštana. Na putu prema Leskovcu produžetak asfalta skini stavi, to je u planu. Prema Ženičkoj stanici, onih 500 metara nedostajući isto skini stavi, u planu imamo tri ulice asfaltiranja. Ako vremenski uslovi dozvole i ako Putevi Srbije mašine budu prebacili na vreme, kod nas trebalo bi da početkom decembra počne akcija, kažem, asfaltiranje tih tri ulice i te dve skini stavi veće širine. One su 6 metara, Ženička stanica i put za Leskovac. Koliko je to kilometara puta? Pa skini stavi trebalo bi da bude 2 km. Znači da se skine, imamo isto obećanje, ušlo je u plan put prema groblju da se isto uradi skini stavi ako bude imalo sredstava. Na zahtev Saveta mesne zajednice u saradnji sa javnim preduzećem za komunalnu privredu Lazarevac, koje se brine o uređenosti mesnog groblja, biće urađena parcelizacija i pripremna faza za početak realizacije projekta izgradnje seoske kapele. Mesna zajednica je pre naša prethodna ustupila groblje i pijac komunalno na korišćenje. Znači komunalno naplaćuje i sahranjuje. Znači oni bi trebalo da budu nosioci posla koji bi trebalo da to odrade, ali ajde preko mesne zajednice da to izguramo zajednički, da se urade te staze da bi dobili adekvatnu parcelu za to. Odmah tu pored s leve strane od tog dela groblja je predviđena kapela. Znači vodu smo doveli. Sad imamo uslov da radimo kapelu. Imamo struju, imamo vodu. Imamo projekat. Znači imamo obećanja, podršku kad to budemo odradili da možemo da radimo kapelu. Znači, to smo nekako uokvirili, završili. Za narednu građevinsku sezonu planirana je izgradnja dečijeg igrališta iza Doma zdravlja u Stepojevcu na zemljištu koje je nekada bilo divlja deponija, a sada se privodi nameni. Jedan od prioritetnih projekata s obzirom na broj saobraćajnih nezgoda i stradalih pešaka je izgradnja pešačke staze duž Ibarske magistrale.